Gdje je bre to pivo? Dobar dan! Kakav si ti konom? Kako pivo? Dobar dan bre! Dan. Ajmo iz početka. Kako se zoveš? Žika. Prezivaš? Živan Nikolić. Prezivaš? Živan Nikolić zvani Žika. Ja sam alkoholič. Drago. Lepo zanimanje. Šta, koje zanimanje? Tako me zovu. Ne zašto. Kad sam bio mali, upustio sam u bure s rakijom. Čak si ti došao ovdje nas da zjebaš, a? Ne, pitao si me. Jesi ovdje došao nas da zjebaš, bre? Rekao si da krenem iz početka, ja sam krenuo od početka. Bio sam jako mali. Vidi, ovako mi je mama izgledala. Isto ko... I mama meni nosi... Dobro bre, smiri se! Mama mene nosi... Slušaj me bre! Slušaj! Jesi ti vidio nešto ili si došao ovdje nas da zjebavaš, bre? Slušaj ti mene, a dete napekao 200 litara šljive. I mama... Ajde, doći ćeš i ti deda, bre! I mama mene runa i baci me u bure s rakijom. I prozove me Žika alkoholič. Ti nas zjebaš? Pitao si od početka da pričam. Od početka šta se tačno desilo? Šta se desilo? Šta je tačno? Ono ubistvo, bre, nemoj da nas zjebaš, bre! A to? Onaj mrtvak što se kotario? A to? To te pita sve vreme, a ti mi pričaš kad si bio mali, da si upao bure sa rakijom, da te mama nunala, pa pitam te za ubistvo, bre! Čovječe, da ja tebe pitam nešto, jesi ti normalan? Od mene pita da se baš si ti normalan, bre! Kako može? Kako bure s rakijom? Kako može? Mrtav čovjek da se kotrlja? Kako? Očigledno. Čeću da mi ispričam ako slavite ovu mamu moju odavde. Ajde ti. Ne mogu! Imam fobiju od nje, od malena, od koje ba... Dobro! Katastrofa jedna! Ajde, Đurđevak, idi tamo. Idi, spremi sljedećeg. Završamo s ovim polako. Ajde. Znači ja sam došao. Ponosan, štap. Dobro. Ponosan to što... Dobro, to si mi ispričao, bre. Došao sam na kanal do Peca. I šta sam ja vidio? Vidio sam neko čovjek stoji. Stoji čovjek. Popravio valjda gumu, tako nešto. Nešto na bicikli bilo. Sleđa mu prilazi neko, zatrčava se s nožem, ovaki nož. Zabada ga u bubreg, čini mi se ovdje da je zabao. Ovako ga je rasekao cijelog. I ja potrčim ka čoveku da mu pomogu. Nema mu spasa. Nema. Ovaj nesto. Bio u džipu crnom. Taj što ga... Izvadi li mu bubreg, a? Ne, samo ga rasekao tu i on umro. Znači to mora neka osveta da je. 100%. Ja ti kažem. Drago nam je bilo, mnogo vam hvala. Oj, Đurđevak, dođi malo. A može sad to pivo? Može, Đurđevak. Vodi ga u bolnicu pa će oni da ti daju pivo i bure. Ne, bolnica, ne! I sam vam pričao kad sam završio u bolnici. Dobro, vodi ga u bolnicu. Ideš u kafanu, ajde. Može! Ajde, ispričaj Đurđevaku usput kako bilo u bolnici. Đurđevak, ajde dovodi se otvoriš. Ostavlja nešto! Ne, ništa! Pusti bre, sedi! Sedi, Đurđevak, pomeri se. Pomeri se, bre! Nemoj ti da me zajebavaš, bre! Kako se zoveš? Ja stanem ništa. Kako se zoveš? Nemam ja ništa s tim. I ovaj me zajebava. Ovdje pa šta je, bre, ovo? Ili ovo policija, bre, ili... Ludnica, bre, da mene svi zajebavaš. Ovdje sam ja najveća budala, ali da? Ja stanem ništa. Nemaš ništa, a? Nemaš ništa, a? Ajde, bre, polazi! Nemam ništa. Vodi njega u kafanu, ne u bolnicu. Ajde, vodi ga, bre! S tim je radi, pa meni sve najveće budale dovode. Ja radim na krvnim deliktima, a ne na psihijatrijskim slučajevima, je. Dođe mi da se ubijem, bre. Da ne živim, već im je nadrž. Đurđevak, jesi odveo tog? Da, šefe. Ajmo na burek, malo se opustimo. Ajmo, ajmo, Jogurtu, šefe. naravno. Ajde, polazi. Dužno sam vam burek. Pa dužan si ti meni jogurt, ali nema veze, ajde. Alo, čekaj! Stani! Ne znaš ko te juri, bre! Alo, bre! Čekaj! Alo, bre! Stani! Stani! Drži ga! Stani! Stani, bre! Tico, prepelico, ja sam Janko, bela žaba me zovu, zato što sam beo ka žaba žuta, a pa mislim, bela žaba to je šala, kako se ti zoveš? Malo popio 2 litre, a šta je to za mene? Skupili se društvo... Ko je ovaj? Kako se zove? Radojica Šek. Da imamo mi šta ti to nosiš? Ima se, može se, ribice lože se. Sad ću ja tebi u policiju, ti si neki pljačkaš 100%.
Nisam. Ili nisi, a? Nisam. Ili jesi, ajde igramo eci peci pec, ajde. Ajde. Jesi. Nisam. Jesi. Ajde, izgubio si. Idemo. Ja vas lopove volim da solim, pa da vas vodim kod Pandura. Imam ja pušku, hoćeš ti pokažem? Ne moram. Ne, idemo, ajde, idemo. Jao, dečko, dobro mi dođeš kao oslonac, pusu mi kola odmah iza pruge. Jo, šefe, šta se danas sve dogovor? Dobar Dobar dan. dan. Dobar dan. Dobro večer, ja ne znam stvarno gdje sam, sad sam ustao. Tu je ta žena što je ubijena, ali tako? Da. Sad su mi javili, šta se tu tačno desilo? Pa ona je sa velike daljine ubijena vatrenim oružjem, ali ne znamo da li je u pitanju pištolj ili puška. Ne znam, ja, verovatno je pitanje možda on isti ubica, ali on me ubija sa daljine pištoljem, sleđa, ne znam stvarno. U redov su rane, je li sleđa ubijena ili Pa da, sa daljine verovatno je ova neko žena- čekao kako je naišla, pa... verovatno žena je, ja mislim, hodala i ubice sa velike daljine samo je pogodio leđe i ona Da, je možda pala. čak i ovdje sa nekim pričala, pa je neko čekao u zasjedi. Možda je čak i snajper u pitanju, ne znam, dobro, vi to pogledajte. Zrna metka, pa i nam javite. Kad to sve proučite, jer imate možda još nešto da nam kažete. Pa ništa osim toga, ali ako saznamo, javit ćemo vodu. Dobro, vi onda nosite to na patološko odjeljenje, pa proučite. Javite nam, mi moramo da idemo. Šefe, čuo sam da se otvorila nova pekara da radi do 6 Stvarno? ujutro. Ajde Do idemo 6 na ujutro? burek i Pa na to je jogurt. Na burek može, ali da je Ajde. sa sirom, Može.